Anita Balaš boluje od teškog oblika srčane slabosti i jedina nada za nju je operacija u inostranstvu koja košta gotovo milion evra. Provodi dane čekajući kada će otići na lečenje. Pa igram igrice na kompjuteru ili čitam knjigu u napolje, izlazim tek posle uveče kad malo zahladi zato što mi smetaju vrućine, boli me glava. Njeni roditelji su razočarani zaključkom da pravilnik koji bi Aniti omogućio lečenje neće biti izmenjen. Toliko smo se razočarali da ja jednostavno nemam reči, ne znam šta bi rekao, znači više i za državu i za, ne znam, jednostavno obećano je da će nam pomoći, ljudi su prestali da pomažu, da uplaćuju sredstva, samim tim što je ministarka rekla da će da nam pomognu, razumete, ljudi su stali, jednostavno u novinama je izašao naslov, država šalja Anitu na transplantaciju, Anita će biti prva koja ide na transplantaciju o trošku države, ljudi su jednostavno prekinuli da pomažu jer država će finansirati. Međutim, eto, juče, nož u leđa i to je to. U Ministarstvu zdravlja i Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje tvrde da bi promjena pravilnika značila diskriminaciju građana po starosti i da ne može biti donet nijedan podzakonski akt koji ne bi bio u skladu sa zakonom i ustavom. Tako ispada da će država pomoći teško obolelom Hrastu na trasi koridora 11, što će koštati više od 200.000 evra, ali ne i teško oboleloj Aniti. I to navodno zbog zakona i ustava za koje je i sam premijer rekao da sadrži laži. Lagalo se da je Kosovo naše, pa je to čak i ozvaničeno i ustavom. Danas taj isti ustav ni najmanje ne pomaže. Ustav ne pomaže ni Aniti, ali poverenica za zaštitu ravnopravnosti u saopštenju upozorava da čak ni taj akt zapravo nije prepreka da se pomogne devojčici i ostaloj deci koja boluju od teških bolesti. Poverenica za zaštitu ravnopravnosti ukazuje da je potpuno netačno da propisi o zabrani diskriminacije po osnovu starosnog doba predstavljaju prepreku da se izmeni pravilnik i omogući teško oboleloj deci lečenje u inostranstvu o trošku države. Poverenica ističe da propisi o zabrani diskriminacije po osnovu starosnog doba ne isključuju mogućnost da u pogledu lečenja u inostranstvu obolela deca budu privilegovana u odnosu na odrasla lica, posebno kada su u pitanju intervencije koje je potrebno blagovremeno obaviti. Iako je život svakog ljudskog bića podjednako vredan, u uslovima ograničenih finansijskih sredstava namenjenih lečenju građana u inostranstvu, deci se može i mora dati prednost. Ministarka zdravlja Slavica Đukić-Dejanović danas nije bila dostupna za komentara. Predsednik odbora za zdravstvo u Skupštini Srbije Dušan Milisavljević upozorava da lečenje dece mora biti prioritet države koja izbegava da preuzme tu odgovornost. Kada država vodi pregovore o teritoriji svoje države, kada vodi pregovore o Kosovu, niko se nije pozvao na ustav. Juče, kada sam se borio da država preuzme lečenje dece u inostranstvu, pozivali su se na neke zakone, pozivali su se na ustav. Pa šta ima humanije, šta ima preče u ovoj državi nego životi naše dece? Izmenjeni pravilnik vlada je trebalo da usvoji do kraja jula, ali su zbog usklađivanja između Fonda za zdravstveno osiguranje i Ministarstva zdravlja rokovi pomerani, sve dok nije zaključeno da pravilnik i ne može biti promenjen.